Holandija, da je futbal, mislim da je bila frka. Ali ovako, pošto je košarka, mislim da smo favoriti, šta kažeš? Pa, znaš kako, imali smo dosta vremena spremiti, imali smo dosta utakmica tih prijateljskih, mislim da smo dosta toga pokazali i kroz te kvalifikacije, tako da polako ulazimo u ritam i razmišljamo, vidimo korak po korak. Jeste se želeli takmičenje? Jesmo, svakako, imali smo prijateljske utakmice, kao što sam rekao, pa kvalifikacije te. Tako da imali smo već neke utakmice, ali naravno svi smo spremni na ovo što nas očekuje. Neizvestnost oko spiska je dugo trajala, narod je nekako prije priželjkivao Bjelicu, eto neki tvoj komentar za sastav. Pa jeste, dugo je trajalo, to je koučeva odluka naravno. Sigurno se dosta razmišljao, to njega treba pitati oko tih nekih detalja. Da, ostaje naravno žal, on se povredio još na početku, tako da nije uspio da se oporavi i žao mi je naravno i meni. Hvala vam Milutino. Kako? Milutinov, ali nije doputovao. Milutinov, da, nije doputovao, iskreno kažem, ne znam šta se dešava. Stiže brzo. Da. Ajmo to je to već. Gotovo. Hvala.